Gospodine Lazareviću, evo promocija nove knjige Moj predak u Drugom svetskom ratu, je li tako? Ovo je, da kažemo, jedan skup dečijih radova, osnovaca. Ajmo na početku da kažemo koliko naši osnovci poznaju istoriju, koliko se interesuju za našu istoriju i eto, jeste li zadovoljni njihovim radovima? Pa je ovako, u principu imamo dva konkursa u poslednjih 4 godine. Krenuli smo 2014. sa konkursom Moj predak u Velikom ratu i tada smo prikupili blizu 100 radova. Ta publikacija je ugledala svetlost dana tačno pre 2 godine, aprila 2016. Pa smo negde poneseni tim motivima da je prilično zahvalno raditi takvu vrstu konkursa za decu, naročito osnovnih škola, raspisali drugi konkurs pod sličnim nazivom, s tim što je akcenat bio na Drugom svetskom ratu i rezultat toga je ova publikacija koju predstavljamo večeras. Tu je ukupno 86 radova i moram da naglasim da su u pitanju samo učenici osnovnih škola, nešto ih je malo manje uzrasta od 1. do 4, većina su uzrasta od 5. do 8, a vezano za ovo što su me pitali, interesovanje je zaista bilo veliko i mogu da kažem da su učenici sa ponosom i sa velikom znatiželjom radili istraživanja, saznali dosta toga i u članovima svoje porodice, što je nama negde bilo u prvom planu, otvorili taj deo istorije koji je, ajde kažemo, u zvaničnoj historiografiji prilično marginalizovan, koji se odnosi na porodične prilike, na te neke lične sudbine, stradanja i slične aspekte istorijske realnosti, tako da su radovi zaista jedno osveženje, pa i otrežnjenje u smislu da imamo čak i neke varijacije u odnosu na ono što su nekakva zvanična istorijska znanja. Recite mi, bit će i nagrada večeras, koliko učenika ćete nagraditi? Tako je, mi ćemo ukupno 14 autora nagraditi, što po kategorijama u smislu uzrasta, što po kvalitetu, originalnosti, stilu i nekim drugim parametrima koje žiri uzima u obzir, tako da će oni dobiti zahvalnicu, dobit će par knjiga iz oblasti zavičajne istorije, a svi autori će dobiti svoj primerak knjige kao i posetioci koji budu bili na promociji.